Ovo je zadnji put da me Radovan iz sindikata natera da budem Đed Mraz. Majke mi mila. Rekao sam ti da se čuvaš. Pa video si malu od Vukosavine sestre. Jebote, 7 godina i 300 kila. A dobro to mi. Čovako, mi smo promošli kancelariju. Jebote. Vidiš ti mene budale, ja posle 30 godina rada domašim rođenu kancelariju. E, pa niste. Ovi imaju debilka isto ko mi je, Đoko. Šta radiš ti? To treba neko da te vidi. Pa da nam da neki posao da radim. Ma dajte bre. Radim u našoj rođenoj kancelariji. To je naša kancelarija. Radim, povezivo sam mrežni kabel. On je malo tu dole. Malo je nezgodno. Izvolite, dobrodošli. Izvolite sesti. Malo smo to sredili. Papir nam više nije potreban. Pogledajte, a? Šta sad kažete? Ovdje sam izbacio sam frižider. Ostavio sam tu, imate neke, šta je da je to švargla, ne znam šta je, to sam ostavio tamo kod Ildike. Tu će nam doći velike, treba nam mesto za server, tu nam je, znate, sva struja i sve. A pogledajte kompjutere nove, a? A kakve smo dobili? Pogledajte mačkice. Gdje smo dobili? Pa naše, arhiva, naše, mi smo ja dobili. Sam ipak još uvek, koliko ja znam, šef, nisam ja ništa zaprimio. Preko pisarnice nije stigla nikakva, ne znam nija ko je zadužio, to na koga se vodi taj broj kompjutera. Ja je nisam zadužio. Firme, sam rukovodilac može zapremi novu opremu u kancelariji. Normalno. A ako Đoko kaže preko pisarnice da nije ništa stiglo... Ništa, je li tebi nešto stiglo? Ne, ja nemam pravo potpisa. Pa daj! Ovo ne postoji, to kao to možeš uzmo odmah spakovati i nosi napolje. Ajme, i vrati ono što je bilo. Pa je li moguće da ste protiv svakog napretka? Da li je moguće, šta god uredim, da ste vi protiv svakog progresa, protiv svake promene? Proti meni o progresu, ja sam radio u progresu na... Honorarno, kad sam bio student, pre nego što sam bio student, vada ja znam šta je progres. Na pozabanteriji radio prodavao štofove. Imao sam više žena nego što se ti kad rukovao. Šta je meni trebao kompjuter da prodam lister ili ostalo što je tako trebalo je njima za pocuknju ili nešto? Tako jer ja sam znao i bez ovoga, koje nije zaprimljeno, ponovit ću još jednom da ostane zapisan, da izmerim sa masnom kredom da isečem i nije mi trebalo ovo, nego jebani metar drvo. Dva. Da. Zdravo, sve u glavi držiš ili u teci. Razumiješ? Ja vozni park cijeli u glavi držao dijelove, servisa, sve u jednoj teci. Nemoj me zajebavati, Boško. Šta vi pričate? Kakve teke i pozamanterije? Daj, ljudi! Halo, pa ovo je za naše dobro. Ovo nas ubrzava, 21. vek je. A ne da uzimamo Jugo 45 skalu, ono... Ništa njoj ne fali. Ništa njoj ne fali. Ma leti gume, jedva smo se popeli prošli put u Zverac. Pa šta pričate? Da bi još pola dnevnice. Pola dnevnice, da bi odno tri papira tamo. A sad pogledajte, uzmem taj predmet, stisnem i klapeno ga u šoljmu. Uzmem ovako, klapeno ga u onom magacinu tamo u centru grada. Savo. Kako ste me to nazvali? Centralni arhiv Vojvodine. Dobro, sve jedno. S druge strane, je li za što se mi raspravljamo? Či direktor je dao direktivu? On je rekao, hoću sve da se modernizuje i digitalizuje. Imate nešto protiv, odete tamo kod njega, kažu ja imam protiv to. Ali ne možete ništa da kažete, izvinjavam se, pre 3 godine smo ovo trebali da završimo. Znate i sami, ne kažem, imali smo puno posla, nije se stizalo, ali posljednji rok, to nije ni on izmislio, nego Evropska unija. Posljednji rok, neću da se ponavljam, je 1.1.24. godine. Direktor. Jeste. Ma nemoj. I sad ti je to povezao sve kako ti je on rekao. Šta sve je sad? Povezao, sve je umrlo. Sad treba sve. Mene Dobromirov da me špionira kroz monitor ovaj. Što, da on mene gleda, jel? Šta ja radim u rođenoj kancelariji? Hoće nekad nešto pojest možda? Hoće li možda nekad zakasniti ili otići ranije s posla? Sram te bilo da te sram bilo. Kao prvo, ono vaše nećete moći da jedete. Već smo pričali, imali smo celo predavanje koje ste bili tu o fitosanitarnoj politici. Nije sad ni bitno. Kao drugo, pa jesam vam prepustio Novu godinu. Jesam bio ovdje u Arban. Jesam izdržao svoju kaznu i vratio dug arhivi u ćošku. Jel jeste bilo tako? Jeste, da li smo se dogovorili? Evo vama Nova godina, radite šta hoćete. Jeste, Boškić, evo tebi, evo citiram, evo tebi, idi digitalizuj, jebi se, radi šta hoćeš. Jel je to bilo? Jeste. Ajde, ljudi, pa vi ćete se iznenaditi šta sve ovo može. Pa šta to može kompjuter da uradi što Indigo ne može? Da. Kada ja nemam električnu mašinu, lepio, mogu na njoj kuciti sve. Jel' tako? Ako stavim Indigo, to mi je normalno 4 primjerka jednog kucanja. Jel' dupli Indigo ako stavljam? Da.
a ovo će mi kao pomoći, jel? Da. Ajde, nek mi nađe broj, evo, pet primjerak posjedovnog lista ili katastarske moje radne kornjače. Evo te kolega, ti ješ ga tražio od 82. Nije ga mogao naći, razumiješ? Ti ubio se, no, pošuljam cijeli pregled, nije ga našao, jadnik. Odmah da vam kažem da katastarski, šta, jel da katastarski broj treba? Da. To možda se nađe online. Da, a da, može da se nađe koliko je udaljena zemlja od sunca. Da, svaka budala će kao nešto ukucat. Ej, kao... aj ukucaj kolike su piramide. Da. Može malog izmjeriti. Kako budalaštija. Evo ga. Našao sam. Šta? Ajde dođi da vidite. Našao sam. Jel to taj peti primjerak broja parcela? Mislim, sad možete primjerak koji hoćete, ali to je to. Da, to je to. 1x62 ili 1x62. Jeste. Evo. Nije se odrekao. Evo, sad sam. I sad ja, evo vidite gdje stoje one tri tačke za share. Ja to share, evo sad da hoćemo slali bi njemu. Tišma ga tražio nolike godine. Otišao u sup poslije. Bez jednog se ko pozorni. Ali slušajte, ljudi. Evo, jel ne radi lift mjesec dana? I koliko se svađamo, evo, prošli put. Znamo se nismo ovdje potukli. Znači, ko će Vukosavi da odnese otpremu? Najbolje najstariji da nosi. Pa nije, a nije bitno sada, nije bitno, nikom se ne ide na šest. Ja to razumem, ne ide se ni meni koji sam mlad izgoda, ne ide mi se gore. Ali evo sada, evo ja sad evo uzet ću, evo ove otpremnice, ajde ke pošljam još jednom. Evo, otišlo je, ma neće, samo da vam dam primjer, to je otišlo, niko nije izašao iz kancelarije, to je gore. Cela i oni firma. Gore to svi vide. Cela firma vidi, ne oni gore. Cela. Aj napiši da su jaja 20 dinara danas do 11 sati. Hoćete svi da vide? Danas, jaja. Evo, danas, jaja, akcija. Staviću akciju. Akcija. Kodjoke, Čvarkova. Kodjoke. Čvarkova. Čvarkova. I baba. Stavi i baba. Jel mora baba? Ajde, znači. Mora to pričemo. Zato što su pravanje na njim. A, Bože, svašta. Evo, koliko ste rekli? Koliko su dinara? 20 dinara. 20 dinara do 11. Evo. Svi vide. Ovog momenta svi vide. Ovog momenta svi vide. Pa nije lošo. Pa nama će biti lakše. Ja sam ovo, nisam ja uradio ovo zato što ja volim. Nama će biti lakše. Mi ćemo, gospoda, nisam teo, bude prvi argument, jel nije. Mi ćemo mnogo manje raditi. Pa dokle više, pa ste nekad razme, dokle više. Ček. Svi imaju kancelarije s nekim pogledom. Gde mi gledamo? Ovdje da pišaju svi iz. Pa ček, pa treba mi da svisnemo ovdje, da krvarimo i dalje u ovom prokletom. Pa što ne bi nekad mi kada Đorđa, kad ustaremo pa lagano došli kad nam se dolazi. Što ne bi nekad otišli ranije, jel tako? Pa koliko puta treba babu prevoziti, ne možemo se mrdnemo da. Odavde. Ona žena čeka po kiši, pa ovo je za dobrobit. Vjerujte mi. Pa hajte malo da sebi olakšamo. Sjećaš se kad su došla Olimpija mašina, da nismo je bilo brže, jebog, nismo morali rukom. O? Pa jel da? Oni će protiv napretka. Nosim napretka iz Kruševca. To je dobro. Mogu da napisati da čuje firma. Piše da čuje. Nisam ja protiv napretka. Osim protiv napretka iz Kruševca. Realno, ja sam prvi u Novom Sadu uveo telefon sa dugmetom. Aha, sa tipkama ovim. Da se ne okreće. I mnogo je lakše, ne umara se. Ima debele prste, da. Pa, naročito za te ljude. Đuranović, poglavito, sa četvrtog nije mogao da okrene koliko su mi debeli prsti. Ja sam prvi uveo u Bačkoj, čitaj, u Jugoslaviji sa Slovenijom. Da? Čitaj u Evropi električnu hranilicu. Bravo. Borila se baba, ne, nećemo mi to, nećemo da damo dinar. Gde ste vi bili isti? I na prikopčao na električni kabel. Iseko od ventilatora na onaj... Na sklopku. Pa bravo! Bravo, momci, bravo. Znači, sad shvatate o čemu pričam. Da li možete sada, ajde, da li možete da zamislite samo... Zamislite, cijelu ovu firmu, sve njene arhive, sve magazine, sve podružnice na jednom virtualnom mestu, tamo negde u Topčideru, gde nam leži ta e-arhiva... Da smo svi mi ovdje, svi koliko god nas ima u toj jednoj virtualnoj, digitalnoj galaksiji. Dobrodošli u budućnost, gospodo. Aha, šta sad kažete, a? Šta ste, Boškić, ženska neka?
Hoćete me zbog magije sam samo uzu. Sad ćete vidjeti kako ima je. Žensko je, poštite žensko. Wow, a? Evo je. Mali moji arhivski patrici. A ti da sikro što radi? U napad na stranke? Čekajte, ma čekajte, čekajte, Đorđe, vi ste šef. Ali sam i Vuka. O, ostavi Đoko stranke, šta sa petljar? Bravo si, dragane. Braćo, vježba u šumu. A, čekajte, pa ne možete me ostaviti, čekajte me. Gađaju nas, gađaju nas predmetima, brže, brže. Ajde, honorarci, privremeno zaposleni, u napad, ginite košnoge. Ovde smo na sigurnom, evo sad ću da hilujem. Probija se kornjača rade, prokletstvo. Bežmo, braćo, iza šaltera, tamo smo na sigurnom. Bre, jak je, ima puno helta. Pa jebo vas, pelta, ima sve obrase. Znao sam. Malo ko na svetu može da prođe Radenkovića na šalteru. A sad sve skupljaj ponovo papire. Kornjača rade. Sao što mi jesi su svoj magiju, je. Radimo, brate. Dobre, dobre. Braca, prekidaj, prekidaj, prekidaj kad ti kažem. Ajde, zađe napolje, ajde. Ajde, zađe napolje. A, ovaj nije normalan, bok te. Ide po firmi, ustani mali, ustani, ustani glavolje. Teću sam. Ide po firmi, upada ljudima u kancelarije, sve kao nešto razgaljuje narod. To je, braca, tako je, braca, veliki profesionalac i estradni umetnik, isto kao i ja. Svojevremeno, do duše, ja sam svirao duplu flautu u cirkusu, ali nema veze, braca je dobio pare za svoj angažman i svira Novu godinu. On Novu godinu počne od ujutru pa do uveče. Svira, ko jebe se, njom pođa sluša, ko neće. Jeste, pa da, zato ga je Dobromirov izbacio iz kancelarije. Na glavačke. Stvarno? Upao mu u kancelariju, zašto je radio konj? Upao mu u kancelariju, se ja sam ja, Jeremija, prezivam se Krstić. E, Dragane, ali ovo mu u kancelariji Beograđani. Čekaj, nije valjda rekao da sam ga ja angažovao? Nije, ali Beograđani, Đoko. Firma iz Beograda, Dragane. Odmah sam doletela vama. Što? Šta to? Za digitalizaciju i za to? Pa vrše skeniranje, Dragane. Pa znam ja. Ubacuju sve u kompjuter, ja sam razumeš? Igrao, Bate i ja sam, da se ne hvalim. I brat je pre svega Bate i ja smo ih zvali, angažovali smo ih da rade sve oko ovoga, da nose sve u top čider, da sve to ide. Divno, znate kakva kompanija, e? Jebo to, šta se to nas smatra, Jagoda, šta nas briga? Šta nas briga, Dragane? Jesi ti malo poludio? Znaš što zaboravio? Jeli? Jel ti razumeš da unose sve u kompjuter? Sve! Sve, čekaj, Dragane. I račune stanarske zadruge. I onda ove putne naloge. I troškovnike novih godina. Čvarkov! Daj pare! Daj! Ajde u pičku mater. Ajde idi negde drugde. Ajde idi negde drugde, ide kod Lončara Ličine. Ajde u pičku mater. Najbali smo. Čekaj, najbali smo. Stani malo. Stani možda. Dobro, Joža, govori. Čekaj, stani, ja sam odmah doletela vama. Čekaj. I troškovnike one nove godine. Dragane, Dragane, ja sad se malo glupo ovdje osjećam. Znači, ja pričam o volke dane, sve se unosi. Znači, svaki papir koji je vezan za ovu firmu, od kada je firma nastala, do sada se skenira, stavlja na servere, podiže gore, ide u centralnu arhivu na Top Čeder. Šta nije? Prestani! Dobro jebote. Šta ćemo reći ako slučajno nađu? Troškovi. Šta, nema slučajno, Đoko, nema slučajno ako nađu. Ti shvataš da svaki papir unose u kompjuter, svaki naći, taj sigurno, nema šanse. Kakav troškovnik? O čemu pričate? Šta, koji troškovnik? Troškovnik je... Čega jebo? Čega, nove godine. A? Najveće nove godine ko ovaj grad... I pokrajina. I pokrajina su ikada vidjeli. A mi smo bili u organizacionom odboru, ali tako bilo? Je. I Marjanović... Čvarkov, Boškić stariji i dobro kum i ja ovako oko predstavnici radničkog saveta. Je li tako bilo? Tako bilo. Pa? Šta pa? Šta pa? Treba da vam deljam sad pod stare dane. Da završim kao Urke, Garudijan. A da, ićite u zatvor zbog neke nove godine, 85. Ajde, molim vas. Nemojte me, molim vas. Šta nemojte me? Šta nemojte me? Jebote, to znači kakva je to nova godina bila? Naš dobri direktor Marjanović se sjetio da je 40 godina oslobođenja kraja Drugog svjetskog rata i rekao, ajmo to spojiti.
Ovi iz gradskog i pokrajinskog komiteta se napalili, dali nam odrešene ruke. Kume, se sećaš? Se sećaš kako je to bilo vreme kad smo se mi uzimali u obzir obični radic, kad bilo nekog pravog glasa. Tako je, Miko Marjanović. Pravit će se nova godina za sve javne službe iz Novog Sada. Petro Varadin! Hotel Varadin! Jebote sunce, Šolaja, pukovnik, izvodio haubice 155 mm umjesto vatrometa sa tranđamenta. Kume, a se sećaš kako smo pravili ovu rusku salatu na bazenima na Spensu? I u velikom, i u malom. Neoplati! Radeći neoplate, klali! Prašiće, mesec dana šestilja da pratiš klali, niš mogu da kolju, nego u Dunav Tisu, pa strujo mudri. A ovi vamo iz Ajbačka Topola pobili celu fazaneriju za supu. 11 cisterni pive sam ja donio iz Apatina. Kaže Baranović, da će meni moje rade svilara. Julija Pisan, Zvonko Bogdan, Janika Balan, Boro Drljađa, veliki sifonijski orkestar radio televizije Novi Sad. I za kraj, lepa Brena i slatki grej. Kad pogledam naše more, naše reke, naše gore, svu lepotu gde sam rođena i sve što ti reći znala, u srcu sam zapisala, živela Jugoslavija. I sve što bi reći znala, u srcu sam zapisala, živela Jugoslavija. Bravo, braci, bravo, bravo, bravo. Ajde, ima još pratova, nije samo naš. Dokle više, ne, Jugoslavija, 80-te, gluposti, ništa ne razumijem šta pričate. Šta ima kakav zatvor? Kakav sve ovo, nova godina i zatvor? Kako to veze ima? Pa takva proslava nove godine je koštala više nego izgradnja Spemsa i Mosta Slobode zajedno. Mm-hmm. E, a kad ima viška, što kažu tržišnom logikom, od viška se može i nešto namaknuti, jel? Što govori moj tetak cijeli život, u krupnoga gazde je krupna je mrva. E, druže, pa ja sam od te proslave uzeo polovnu ladu i dio placa u Veterni. Koje kume, se sećaš, ja sam plac u Bukovcu. Mm. Pa da. Ja, skoro pola farme, električne brojlere, električne hranilice, sve. Marjanović, kuću od 6-7 spratova na Jelsi, zatvorio pogled. Nisu mogli ovi što su rođeni tamo boduli da gledaju. A, tvoj tato je uzor 50 hektara zemlje oko Srbobrana. Tako da... Traži papire, jebote sunce! Ajoj. Ajoj, Đokice, najbali smo. Najbali smo kog onih prvi pronađu, najbali smo, načisto. Molim! Šta je, Jaroslave? Šta treba... Čekaj, čekaj, čekaj u kočima. Pita Jaroslav koliko treba kulena za večerak. 16 seka i 9 kata. 16 seka i 9 kata. Ne, ja se u tvorza ne vraćam. Ajde Boga večeras. Mi, ni ja se, Đoku, u zatvor ne vraćam. A gdje da idem? Gdje ja mogu ići? Mogu samo zavičaj da se vratim. Ja znam šta mi tamo čeka, Mićo. Parnjak moj, parnjak Draganov, uvijek on sa mnom se takmičio. A on jedva čeka. Samo čeka da se vrati. Već ga vidim kako nateže onu pijevu ispred zadruge. Vide, Dragana, morao se vratiti iz Novog Sada, propoje. Jer mu čače i ove u grobu se okreće, p***a i materna ona seljačka. Jel imate uopšte, bar malo neku ideju, gde može biti taj papir? Troškovnik! Dobro! Troškovnik! Razmisli malo, konju jedan debilu, jedan debilni. Joj, čekaj, čekaj, čekaj ovako. Jesmo sakrili sve što se tiče obračuna, sve oko slavlja, smo sakrili u rešen predmet, tako? Tako je. A što? A što? A što zato što se niko normalan ne vraća više na rješene predmete nikada? Ne, to ti je bolje nego u Fort Knox da si ih stavio. Ne, ali ti si morao doći. Ja, nisam ti, ja nisam. Ti, tvoja Evropa. Tako da je. Da mene digitalizirate, jel? Jebala te Evropska unija, pa pusti nas da crknemo. Dragane, ajde, traži. Traži. A Boriđinski, Jovana, Bardarev, Miloš, Abarašević, Kostar. Nije ovdje, ovdje su podali. Tu si, Đoko, samo pirči, ja ću ove ovdje, ti tu si tamo, ti Jagoda tamo. A, čekaj. Molim. Evo, ovo ne. Šta hoćeš sad, Vukosava? Šta je bilo? Ne, čekaj.
Dragane, Đoko, ko večeras nastupa za večeras? Pa Koko Loko Bendi, braca, rekao sam je 20 puta, šta zoveš? Koko Loko Bendi, braca, rekao ti je 20 puta, šta zoveš? Koju materin? Debela! Ja ne znam, šta ja da radim, čeka Đorđe? Idi na bazen, udavi se! Pa šta se nije, sam vam ja sad kriv? Jesam ja i mama sad kriv, odjednom sam ja kriv, pa kak' ja veze? Jesi kriv. Pa i ti skriv. Nisam. I ti skriv, nisam, nego Dragane, šta si? Nema ovo veze sa mnom. Znači, mene je zvao direktor, njega su zvali, to je zakon o arhivama, uredbe o arhivama na evropskom nivou. Znači, njega su zvali tamo, iz Brisela, zvali u Beogradu, iz Beograda, stisli ovde, jebi ga. Kako ne shvatate? Vuko sam je, već mi priča sada, kaže, počeli su, tamo već su otišli u Šuljan, kaže, samo tovare u one šlepere nose. Šuljan. Pa šta, šta, iju? I Šuljman nose. O, Bog te, prvo Šuljman nose, pa nose sve ostalo. Pričam 5 dana o tome da se sve nosi na Topčider, da se digne na servere. Šta nije jasno? Jebote, sunce, pa šta ću ja, ja sam u Šuljmu zakupu. Ajo. Ispod predmeta rješenik stavio rakiju kad bi se Milica rodila i Biljac, baba Joke. A to ako nađu, odneće. 100%, pa šta ću ja onda? Šta ću ja za mira znati, kako ću dijete udati? Ajoj. Ajoj, morat će mi Milica na fakulte. Ajoj. Ajoj. Oj, jebote sunce. Da! Jagoda je. Molim, baba. Da li da Živan nosi pilat direktno na... Da, rekao sam mu 100 puta direktno na tvrđavu. Da, rekao mu je 100 puta, rekao mu je direktno, mu je rekao da nosi na tvrđavu, a u materi više i ona je naša sada zove. A šta ja da radim? Jo. U Šuljmu smo zakopali Isidora ispod rešenih katastarskih uknjižbi. Koga ste zakopali? Isidora. Kako ste zakupali? Čoveka ste zakupali ispod predmeta? Ne, Urmu, Urmu. Urmu, jeboga, Urmu. Ti što te govori, zemnu ovu, kako se kaže? Pepeo, pepeo. Zemnu, pepeo, Urmu, to je Šilovički posljednji muž. Nije ti joj pop da dolazi. Rečni kapetan bio. Aha. 92 godine imao kad se oženio. Mislim, ti na svadbi realno nisi znao da li je svadba ili daća. A mi svi živjeli, živjeli on. Mislim da su mu tu sliku uzeli pa stavili posle na sandu. Baš svadbenu sliku, njih dvoje. Pa njih nju isekli da ne bije maler. Teo je da se spali, nije bio neki veni. Reči, kapetan, invalid, posle imao fantastičnu penziju. Jebo penziju i moju invalidninu, neverovatno. I Šilovička kaže, bio je sa mnom u braku 3 sata, ja želim sad sve da delim, da ne dviju njegov deca. Dvoje dece imao fini, onako, imaju stan kod Akšama 160 kvadrata. I ona njega sakrije i ona dobija njegovu penziju. Jebote, sad mogu i to da nađu. Čekaj bre, čekaj. Čekaj, jel u Šuljmu taj troškovnik je? Jeste, ne znam, jebi ga. Ne znam, ni ja, jebi ga. Trebalo je to gledati na vreme. Ne sad. Ako ga prvi nađu, naće ga kad tad, jer sad sve ako to nose, onda guraju kompjutorski. Razumiješ? Pitanje samo vremena kad će policija sklopiti kockice, razumiješ ti što se dešavalo. Ako ovaj kreter mogao naći rade konične katastarski broj ovako, šta mi šta će oni uraditi? Ajoj. A ja ti kažem, onda leta glave. Joj, Dragane. A ozna je i za manje skidala glave. Jo. Glave. Ispod glava je. Mali canzas glava rituala, canzas što je Marjanović doneo iz Amazona. Cavo. E, aj više sa tim fazonom, znači... Centralni arhiv Vojvodine. E, pa tamo sam ja čistila. Nema. Tačo ću završiti na robiji sa Bukagijom! Ma nećeš više završiti na robiji, ja u zatvor više ne idem. Jeb ga, naćemo taj troškovnik, imamo vremena do jutra. Gdje si ga stavio? Čarko? Ispod glava, bio je ispod glava! Pa vidiš da nema nigdje glava ovdje. Jau, jau, naopako. Šta? Jau, pa ja sam te glave bacila. Joj, nemojte me ubiti, ja sam pitala samo Popa Joviću i on mi kazao, ne, to nisu prave glave, ne valja se, kaže, baci to pupu. Joj, di ćemo i sad naći? Ma nije što tražiš, šta sad radim? Ja bih vas pozdravio ovom prilikom. Stvarno bih morao da odem. Moram da se spremim za doček, znate. Tako da, želim vam svu sreću, naći ćete sigurno, ja verujem u vas. Pozdravlja vas vaš Cavo. Hvala i prijatelj. Di ćeš, Cavo? Ja veze, da se razumemo, sa vašim prevarama i sa vašim krađama nemam. Kako nemaš? Pa kako nemaš, jebote, sunce, čače te bio tamo među glavnima. E, nemojte mi pominjati mog tatu, jer sam ja moj tata, nisam. Znači, svaki čovjek za sebe, to mi govori od 3. godine. Šta se s njim desi? Desi se! Šta? Ja moram, gospodo, ja imam dete,
Moram da nastavim svoj život. Hvala, prijatno. Da možeš ali kao podstanar! Šta? Šta polaznite vi? Šta? Slušaj me, sine, šta ti govori. Slušaj me da ti kažem. O ovako komplikovanim slučajima, sine, znaš, a optuženima za često vrlo da se konfiskuje sva imovina koju imaju. A još nešto ti kaže tetka Jagoda. U to doba ja sam vrlo, vrlo blisko sarađivala sa tvojim taticom, a i sa drugim organima bezbednosti. Tako da, sine, budem li ja pevala, povući ću sve sa sobom. Svi stanovi, sve kuće, zemlja, tamo oko Srbobrana. Mislim, te nekretnine i to, koliko znam, nije još ništa na tebi prepisano, jel? Nije još, ne znam o kojim stanovima se priča. Jel pričate o onome što iznajemljujemo ili ono što se, gde ja živim? Šta pričate? Koji stan? Neće više biti gazda Boškić. Prvog u mjesecu skuplja kirije. Nego će gospodin Boškić nekom gazdi da nosi pare. Nemojte, molim vas, ne mogu ja biti poslan. Šta pričate? Tuđ namještaj, memljiva soba, memljiva posteljina, fototapeta, plitvice, ne smiješ da je skineš jer vlaga izlazi. Ekser jedan ne smiješ da zabodeš, da ne pitaš gazdu. Što? Zato što nije tvoje. Miriše ko podstanar, moja mileva. Traži to! Šta gledaš? Šta gledaš? Tražim. Čuvarko, Đom! Tražim. Zbog vas, maturik prdolje, ja treba da fototapet plitvice imam u stanu, tuđem. Tražim to. Ti bosanac? Evo, tražim. Što mu tražim? Brži to! Matora! Molim. Šta molim? Pa, to sam pogledao. Traži dole. Jebala te Evropa tvoja. Vi ste nam ovdje došli naše arhive da otvarate. Pa pusti nas na miru, sve bolje kad smo sami, sve. Polako. Polako. E pa... Kurac će te nosit na topčiter. Što da kažem, tako se to radi. Živjeli! E pa sretna nova godina. Sretna, živjeli. Šta radite, počinje? Evo! Ajmo, braća!